silikoni, hijaluron, neki akvafileri, botoks, mezoterapija sastavni su deo estetske medicine, hirurgije i podmlađivanja. I nekada se zbog te želje za savršenstvom gubi i glava. Svetski mediji su pre dva dana preneli vest da je 29-godišnja meksička influencerka Jocelyn Cano preminula posle operacije podizanja zadnjice u Kolumbiji. I kažu, ovo uopšte nije usamljen slučaj. E sad, pitanje naše je koliko žene u stvari preteruju sa estetskim korekcijama? Kada i kako ti zahvati mogu da ugroze život? I koji su argumenti za, a koji protiv plastične hirurgije? To je tema o kojoj ćemo ovoga jutra da razgovaramo sa doktorom Branislavom Piščevićem. On je estetski hirurg i putem video linka uključit će nam se Zorana Jovanović. Ona je blogerka i naša online gošća. Doktore, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Je li vas ova vest iznenadila? Mi smo se šokirali, pravo da vam kažem. Niste nam rekli tačno koja vest. Pomenuli ste Meksikanku, ali vjerovatno mislite na Brazilku. Brazilku, jeste. Ne, ne, u redu je Meksikanka, to je tačno, to se desilo davno ili relativno davno, a skoro se desilo da je... Ne, ovo pre dva dana što je bilo. Ovo je Brazilka koja zove Nošimento Pamela. Aha, dobro. Ta Nošimento Pamela, ja naravno ne može niko znati ništa o njoj dok se ne zainteresuje, ono što je značajno da je ona već preduzela na sebi više estetskih operacija, izgleda dosta zanimljivo i mislim da je greška u toj bolnici koja je renomirana u velikom gradu koji zove Sao Paulo, u bolnici Green Hill, apsolutno greška nepripremljenosti. Znači, ne možemo mi odavde suditi. Lekara, ja? Ne, nego kompletne nepripremljenosti za njen slučaj. S obzirom da je imala dosije pacijenta koji je već nešto preduzeo, da li u toj bolnici ili nekoj drugoj, znalo se da ona tome je sklona, ali doktor koji je oproban hirurg, poznat, Yoshimura, Brazilac japanskog porekla, sigurno je znao šta radi. Ona je već preduzimala te operacije ili posukcije i bizarno je da je posle njene smrti kovčeg isporučen porodici, odnosno telo, i ona je sahranjena i tako dalje, to verovatno niste primetili, niste znali. Znači, sve se završilo kao da je najstandardnija procedura u nekom slučaju neke velike bolnice gde pacijenti umiru u toku operacije, što se je moglo predvideti, ovde se to nije moglo predvideti. I eto. Dobro, ali sad da, da se ne fokusiramo na taj slučaj, jer negde mislim da je i važno fokusirati se uopšte na estetske intervencije. I znate šta, kad neko kaže povećanje zadnjice, pa mislim, to zvuči onako poprilično nekako, pa mislim, egzotično. Kao sve može da se uradi, pa čak danas i to. Da li su to, a da mi ne kažete, pa svaka intervencija je opasna, da li postoje u estetskoj hirurgiji manje i više opasne operacije? Nadovezat ću se na ovo što ste rekli, egzotična operacija. Egzotično je nešto što ne pripada našim regijama, krajevima i podneblju, pa zato nismo mnogo ni čuli, da kažem, u Beogradu i Srbiji. Čuli smo, ali se ne sprovodi mnogo. Ta operacija prvenstveno pripada Brazilu i toplim regijama i tom kontinentu i subkontinentu, gde žene i po prirodi stvari već imaju taj deo tela naglašen, ali onaj ostali deo populacije od možda 20, 30, 50 miliona, koliko je zemlja velika, teži da ima to što ove druge žene ili pacijentke nemaju, pa zato to tamo i rade. Vi pitate kako, da li je to sad opasno, da li nije, ali u svakom slučaju rizici postoje... Šta se stavlja u zadnjicu? Silikonski implantat. Isto što i u grudi, ja? Tako je. Kod nas sam čuo da, i ja sam obio par takih pacijentkinja koje su tražile da se radi akvafiler, što ste malo prepomenuli. Šta je to? Pa to je u tečnom obliku nekapsuliranom vrsta implantata, odnosno filera. Njegovu strukturu ne možemo pratiti i kontrolisati, zato što nije ujednačen, nije imobilisan, nije formiran, ali može da se raspoređuje. Jednostavno, ja lično nisam sa time konforan. Desilo se da ova prva pacijentka koju ste pomenuli ili slučaj u Kolumbiji umrla u takvim intervencijama. Ne znamo da li je to razlog ili nije, ali u svakom slučaju nešto što bi mogu da kažem da nije u većem broju slučajeva u Srbiji, u Beogradu, popularisano. Dobro, ali šta su u stvari ti akvafileri? To se, da li se ubrizgava? Tako je, filer znači da se nešto ubrizgava. Dobro. Znači, ne stavlja se u celosti kao implantat za ženske grudi, već podrazumeva formu koja je tečna i nema svoju početnu i krajnju veličinu.
mi sami odlučujemo... Nego vi odlučujete šta ćete da radite. Znači, to se ne radi u potpunoj anesteziji, je li tako? Može se raditi u anesteziji, zavisi od želje pacijenta, stručnosti lekara, tima koji to sprovodi, a može se raditi u potpuno budnom stanju. Dobro, i dođe kod vas žena i kaže, dobar dan, evo, pogledajte me. I šta bi trebalo na meni raditi? Jel vi kažete to zavisi od vaše želje ili postoje neki standardi ženskog tela, lepote po kojima se radi? Da, sve što ste rekli je tačno i dobro je pitanje. Prvenstveno polazimo od toga kakav ima stil doktor o kome je reč ili koji ima ispred sebe pacijenta. Nakon toga je bitno šta pacijent kaže i šta doktor vidi, a najvažnije je njihov međusobni dogovor. Najčešće su pacijentkinje objektivne, ali to je zato što je populacija ogromna. U jednom delu pacijentkinje su neobjektivne i pacijent traži skoro nemoguće. Malo pre ste rekli zavisnost, zavisnost postoji kao i svugde u svemu, tako i od plastične hirurgije. Je li to? Tako je. Ali, znate kako, meni se nekako čini da to nije zavisnost, nego da vi stvarno imate, kao, nije važno ni žena ili muškarac, i muškarci rade estetske operacije, ali imate neke želje i mislite da će stvarno nešto da se tom estetskom operacijom ispravi, da ćete biti srećniji. Je li to cilj estetske hirurgije? Da učini nas žene zadovoljnim, srećnim, da primamo više komplimenata? Postoji jedno, ne kažem pravilo, ali skoro floskula jednog poznatog svetskog hirurga koji je rekao u svojih 10 pravila, jedno od pravila je da ako žena hoće da bude savršena, onda ne treba da bude pacijentkinja tog doktora koji ima svoju neku, ima svoj rang, nivo, objektivnost i tako dalje, iskustvo. Ali to ne može da utiče na ženu, ta sama rečenica i misao ni na jednu ženu neće uticati, već može da služi samo kao neko pravilo, adskribe, i u tom smislu pacijentke teže sve dalje i dalje. Mali je broj onih pacijentke koji dolaze obično za jednu intervenciju i sa njom završe. Kad upoznaju doktora, još plus ako im se dopadne to što je rađeno, što je logično, onda im se povećavaju apetiti. Još sad, znači malo, još samo nešto da se takne. Ali da li se gubi glava na operacionom stolu? Mnogo retko. Baš retko, jel da? Da nije sad bio ovaj slučaj ove žene, te Pamele Nascimento u Brazilu, u ozbiljnoj bolnici, ponavljam, u gradu Sao Paulo, ja bih rekao da je to skoro neprimetna, da je statistika ispod jednog nanomila. Međutim, evo, ovaj sad slučaj je vrlo aktuelan u razvijenoj sredini. U Srbiji se to nije desilo. Znači, sigurno vam kažem, statistika govori da na... Da se kod nas nije desilo. Nije se desilo da pacijent u estetskoj operaciji umre na stolu. A koliko puta su se desile greške? To vas pitam zato što ćemo uključiti i Zoranu Jovanović, koja je inače blogerka koja je išla u nekom malom vremenskom razmaku i išla dva puta na operaciju u grudi. Dobro. Koliko puta se i koliko često se dešavaju greške tokom operacija, pa se te greške ispravljaju, da li su te greške koje nisu samo, znači nisu samo to da neko kaže, ja pa nije mi dovoljno velika, nije mi dovoljna veličina. Nisu samo estetske, nego su i medicinsko funkcionalno. Eto, baš to ko će. Pa jako redko se to dešava. Ne znam ni kako da postavim to pitanje ovako. To se jako redko dešava. Jako redko, jel? Jako redko se dešava to što vi kažete, da se desi da postoji neka medicinska greška, da aludirate na to da to ne bi smelo da se desi. Uglavnom su greške na nivou odnosa pacijenta prema onome što vidi nakon operacije. Mi to ne zoveme greške, to su komplikacije ili standardne posledice ili nužne posledice, a opet se sve svodi na princip šta je kome lepo, šta je kome veliko, a šta je kome malo. Pa dobro, da, opet je tu estetika. Jel taj oporavak, recimo, posle grudi, posle zadnjice, pretpostavljam da je vremenski... Jako je relativan. I vreme koje prolazi i ono što pacijent doživljava, sve je relativno. To znači nekome je nešto bolno, nekome nije. Može biti kratkotrajno, može biti dugotrajno, sa modricama ili bez. Pravila nema, samo se treba pridržavati standardnih procedura hirurgije. Dobra, koliko se otprilike čeka posle operacije grudi, povećanja? Jedno je za povratak na standardni posao i to zavisi ko se čime bavi, a drugo je za posao u nekom izloženom forumu gde bi vi mogli da se prikazujete i tako dalje. Recimo, vi ste voditeljka, nije isto vama i nekome ko radi u svojoj privatnoj ili kancelariji ili prostoru. Kad ćete se vi pojaviti, nije isto, zavisi šta od vas očekuju i ko će vas videti. Od nekoliko dana do možda i 3 nedelje. Da, pa nije to kratko. Za sport još duže. Za sport koliko duže? Pa 3 nedelje.
I posle 3 nedelje možete potpuno normalno da vežbate. To se ne preseca u jednom danu, znači može biti manje ili više, zavisi kakvi su kapaciteti i prohtevi. Zorana, dobro jutro i hvala ti mnogo što se uključuješ u naš program. Hajde nam reci, dakle, pre nekoliko dana išla si na drugu operaciju u grudi i to samo, kako smo sad mi čuli, nisi poslušala savet lekara. Hajde da nam ispričaš šta se tačno desilo. Pa ništa, ja sam neko ko je užasno želeo da ima male grudi, ali svidjelo mi se da budu prosto kakvi su silikonski implanti, kako to izgleda. I meni je doktor tada rekao da je moj grudni koš mnogo veći u odnosu na to što ja želim da stavim i da mi treba mnogo veći implant. Ja sam bila ubeđena da to nije tako, da to može kako sam ja zamislila i eto, 2 godine nakon te prve operacije sam morala da radim drugu jer mi se prosto nije dopalo kako to izgleda i nije to bilo to što sam ja želela. Ali dobro, to kad kažemo, ja sam malo pre namjerno rekla da je prošlo malo vremena od tvoje, između prve i druge operacije. Pa 2 godine jeste poprilično kratak period između 2 operacije estetske, a na istom delu tela. Kako, ajde nam ispričaj period oporavka posle prve, da nam ispričaš period oporavka posle druge i mnogo me interesuje osjećaj tvoj kada si uradila sada drugu operaciju. Ajde, za prvu mi je jasno, ali drugu operaciju kad si uradila i dobila ono u stvari što je i trebalo, jel? Jesi zadovoljna bila, srećna, jesi se promenila na bolje? Pa iskreno, ja ih još uvijek nisam videla kako treba, s obzirom da je prošlo samo, evo, koliko 6 dana od operacije. Tako da nisu one još uvijek legle kako treba, još uvijek su jako naduvene, modra sam, tako da ne mogu još uvijek da vidim tu potpunu sliku. Tako da to ću možda moći da vam kažem za 1-2 nedelje, možda čak i više. Ali što se tiče oporavka, druga operacija mnogo lakše prolazi. Prosto nekako odmah sam mogla da se dižem sama, bolovi su mi mnogo manji, dok je prvi put to sve bilo nekako teže. A što, nisi znala u stvari šta te čeka, je li tako? Je li ima i toga ili zaista fizički bol manji? Fizički bol je manji jer, mislim, evo, doktor će bolje da kaže, ali kada ti je već grudni koš naviknut na taj implant i sve to, nekako taj drugi oporavak mnogo brže ide. Da, ali šta ti je plan sada i koje si savete dobila? Dakle, ako je prošlo 6 dana, ti možeš potpuno normalno da se krećeš, da šetaš, ne smeš da imaš fizički napor, šta još ne smeš? Pa u principu to je to. Ja sam već počela polako i da vozim. Ne, i ne izlazim sad nešto puno iz kuće s obzirom da sam operisana i cijela ova situacija, ne treba mi sada mi sa ovim imunim sistemom nešto se desi, ali u principu mogu sve. sve osim treninga, dobro, ali... dobro, ali ja ni ne treniram. Ne. Dobro, nije. Ja te potpuno razumijem. ali, znaš šta mi je interesantno? Ti si inače neko ko baš privlačiš veliku pažnju i onda si na društvenim mrežama u stvari podelila sa sobom iskustvo svoje koje nakon operacije i opisala si do detalja šta si radila. Šta ti želiš u stvari svima nama da preneseš kao poruku? Nije to da ja kao želim da prenesem neku poruku. Ja prosto uvek sam imala kontent kakav sam ja volela da gledam. I mene pred moju i prvu operaciju i sada uvek volim da gledam videe drugih devojaka, da vidim kako su one prošle kroz to i da vidim koje stvari se ponavljaju, šta je drugačije. Prosto svako telo drugačije reaguje, ali postoje neke stvari koje su iste. I onda mislim da samim tim mogu da pomognem nekim drugim devojkama da znaju kroz šta će da prođu i da imaju otprilike u glavi kako će to da izgleda. Je se kaješ ti zbog nečega što si radila na svom telu? Na sebi? Ne. Ne. A jesi li srećna zbog promjena koje vidiš posle zahvata? Pa definitivno mislim da mnogo bolje izgledam nego što sam izgledala. Dobro, i to je jedini je to cilj.
Dakle, zato što kažu, evo malo prije rekao doktor, pre nego što prvi put nešto uradiš, ne odlučuješ se lako na taj prvi korak. E onda kad prvi put uradiš, onda kažeš pa ovo je dobro, ajde, mogla bi još nešto i nije ni tako strašno. Šta je prvo što si ti radila? Usne. Kad sam imala 18 godina, to je bila prva stvar. I nekako to sam naravno nastavila da radim kroz godine. Mislim, imam neke filere u licu i grudi. Mislim, to je sve što sam ja radila. Nisam ja sad imala ne znam koliko zahvata. Ne, pa znam, da, znam. Ali definitivno dovoljno da se osjećam bolje u svojoj koži. I ja smatram da svaka devojka, žena koja ima neki kompleks, kakav god daje, da ako može i ako je to nešto što će učiniti srećnijom kad se pogleda u ogledalo, zašto da ne? Da. Dobro, mnogo ti hvala, Zorana, što si se uključila u naš program. Želim ti brz oporavak. Hvala tebi na pozivu. Da, i da se čujemo kada budeš sve to videla kako izgleda, pa da vidimo da si u stvari dobila to što si htela. I da li može neko da... Da li si ti mogla u stvari da pred... I sada, da li pretpostavljaš šta je to što ćeš videti kada sve to nekako legne? Je li imaš već ideju kako treba da izgledaju tvoje grudi? Iskreno ne, zato što sam ja dosta izašla iz svoje komforne zone sa veličinom. I ovaj put sam poslušala šta su mi svi doktori rekli, pa uključujući i doktora Piščevića, s obzirom da sam išla i kod njega i na konsultacije i sve. I svi su mi rekli istu stvar, da taj implant mora da bude te određene veličine koja je bila dosta izvan te moje zone komfora. Tako da vidjet ćemo. Vidjet ćeš šta te čeka. Vidjet ćemo. Znači stavila si velike grudi, da skratimo. Mnogo veće nego što sam planirala. Dobro, da, dobro. Mnogo ti hvala na uključenju i želim ti sve najbolje. Hvala tebi. Ali, evo, doktore, kad čujete Zoranu, mislim, prvo, šta mene nervira u Srbiji? Dakle, žene rade plastične operacije i to kriju. I onda kao, ne, pa kao, to je na meni sve prirodno. To imamo prvo, kao prvi problem. A kao druge, dakle, sad će biti mnogi skloni nju da osuđuju i da kažu, pa evo, pogledaj ti, jao, radila je. Stavila je silikone, stavila je usta, ima filere, ne znam, u obrazima. Dakle, koliko smo potpuno nepošteni prema nečemu što je danas potpuno normalno? Koliko je urađeno operacija na svetu? Dakle, to više nije ništa ni što je tajno, ni što je sramota. I to je u krajnjoj liniji naša stvar, je li tako? Tako je. Pa, ne bih mogao reći da se svi trude da to sakriju. Znači, mnoge žene čak to i žele da se zna. Zavisi, naravno, ko je to i intelektualni i društveni kapacitet. Ali da ne pravimo razlike među njima, ono što nismo pomenuli, a možda je zanimljivo znati, da je Srbija u regionu, koji nije mali, u okviru prethodne Jugoslavije i šire, zemlja koja prednjači u potrebama i potrošnji svih implantata, svih vrsta od filera. Tako je. A za to postoje precizni podaci statistički koji se vode na osnovu toga koliko je te robe prodato u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i ostalim zemljama u okruženju. Tako da mi tu prednjačimo. Također je zanimljiv podatak znati da mi imamo veći broj plastičnih hirurga na osnovu svega onoga što se vodi u okviru našeg udruženja za plastičnu hirurgiju Srbije. I koliko imamo stanovnika, koliko imamo lekara i koliki je uopšte naš zdravstveni sistem veliki, širok i sposoban da prihvati pacijenata. Tako da u svemu tome kad saberamo nije nelogično da se žene i otkrivaju i saznaju i možda sa time i hvale da su operisane. Uvijek će postojati neki broj koji će želiti da to sakrije zbog okruženja. Jel postoji recimo neka ženska osoba koja ne bi smela da ugradi silikone? Pa da vam kažem, prvo mi ne možemo... Postoje neko zdravstveno ograničenje. Da li postoji neki prerogativ za to, mi ne znamo, nemamo, ne dajemo nikome pred operaciju nešto što bi morao da zadovolji, da bi mi saznali ili otkrili da li je on alergičan ili nealergičan na tu vrstu materijala, na kraju to je napravljeno. A može biti, jel da? Ne može biti, jer silikon ne bi ni bio napravljen da je neko na to alergičan. Ali u jednom nestvarno malom procentu desi se da pacijent odreaguje, ali ne alergijom, nego neprihvatanjem u nekom
period od nekoliko meseci... A kako to neprihvatanje izgleda? Odlično pitanje. Prihvatanje izgleda tako što rana ne može da zaraste jedno vreme. Ali to je jako retko. Ne bih teo da time širim negativan talas. Pa dobro, ali prosto može da se desi. Moralo bi to da se zna i to bi svaki pacijent pred ovakvu operaciju treba biti obavešten od strane svog lekara, izabranog lekara. Da, pa dobro. Dakle, koliko često se ide na kontrole? Što više na kontrole, to bolje. Sad postoje pacijenti i pacijentkinje koje preteruju sa kontrolama, pozivima, insistiranjima, ali mislim da je to ipak u njihovu korist pre nego da se uopšte ne pojavljuju. A ima i oni koji se ne pojavljuju. A da li su vam češće pacijentkinje žene koje su mlađe ili žene koje su u srednjim godinama? Najčešće su to mlade žene. Mlade žene? Da. Šta, u 20-im? Od 18 na više. Do 18, verovatno i ne dozvoljavaju roditelje se pojave ili nemaju hrabrosti, ali pojavili bi se i ispod 18, kad bi to bilo regularno. Neverovatno, dobro. I šta vi kažete, koje su najbolje godine za to? Pa najbolje godine ne postoje, zavisi koji je deo tela se radi, zato nećemo da pravimo sada neke spekulacije, ali žena kad osjeti da joj to treba, u mom iskustvu najčešće već kasno. Da je kasno? Ne kasno da ne može da uradi, nego je mogla da uradi ranije. U njenom dobu, u njenoj mladosti nije uradila. Onda kada dolazi kaže da sam znala da će ovako biti, da će biti ovako lepo ili lagano, trebala sam ranije. U tom smislu kažem već je malo zakasnila. Nije kasno, nego je zakašnjeno. Dobro, da, razumem. Ali znate šta kažu? Evo sad, ja vas pitam kao potpuni laik, zato što, mislim, ne znam mnogo o tome osim ovako u priči. Ali, evo recimo, ja znam da kada imate neku ranu koja je napravljena operacijom, tu se gubi osjećaj. Kakav je osjećaj kada bilo gde na svom telu imate te ožiljke? Jel danas to nešto o čemu razmišljate? I vi i pacijenti? Pa, ja ću vam samo citirati jednog špansko-meksičko-brazilskog lekara Luisa Losimenta koji je rekao reverso je kontraverso, to znači ponovi i suoči se. Prevedeno na sve ovo, to znači vi bez ožiljka ne možete da prođete. Mogu biti ožiljci sakriveni, mogu biti mali, mogu biti bezbolni, mogu biti tretirani nakon operacije raznim sredstvima, ali na njima se radi. Znači, moramo se sa njima suočiti i preduzeti ako treba ponovo.